TikTok filterom određuje redosled šminke part 3. Ako se pitate kako part 3, part 1 i part 2 se nisu snimile. Nešto me TikTok ne voli, okej. Ali ja ga volim, okej. Pošto sam pretjerala sa highlighterom, ja inače ne stavljam highlighter, ali da, sada moram, okej. Idemo kao sada dalje. Korektor. Da, ja šminku skidam 2 puta već. I ovo će vjerovatno sada bude 3. put, zato što pretpostavljam da će ovo da liči na katastrofu, okej. Okay. Idemo dalje. Šta je ovo? Broj 2, ne mogu da stavim broj 3, okej. Okay. Primer. E, ali okej, okay, taman ovaj highlighter što sam stavila, više se neće toliko vidjeti, tako da, odlično. Ja imala sam ovaj NYXOV primer, sad imam ovaj isto jako dobar. Odlično, highlighter se sada ni ne vidi, top. Puder. Sam malo prije snimala video, ovo se dogodilo. Žalim ovaj puder, iako ga nema, to jest ima ga jako malo, ja ga trošim na ovaj video. Pokušavam ovo malo bolje da izblendam, bez beauty blendera. Setting spray, fiksiramo šminku. Ono mi je setting spray. Rumenilo! Čekaj, jao, šta sam sad radila? Okej, ja sam sada nanela... Brate, ovaj TikTok filter baguje. Naneli smo sada rumenilo i sada nanosimo bronzer. Ja volim da preteram, ne zamerite. Ali sad sam ga baš preterala. Okej, blendaj ti ja na ovo. Maskaru. Ja sam već 3. put, nadam se da će mi biti posljednji zaista. Maskara. Odala te da si plakala do zore. Ovo je zapravo i dobro što se sad matiram, top. Uf. Okay. I da vidimo šta nam je još drugo mjesto. Sjaj! Zapravo sam zadovoljna. Ako se može reći, možda sam čak i prezadovoljna kako je ovo ispala na kraju. Naravno, mogla da bude još bolje, tipa da postoji neka senka ili... za obrve, pošto mi se obrve sad mi ne vide. Pišite mi obavezno još neke predloge šta bi još volio da vam snimam, ne zaboravite da lajkujete video i da me zapratite za još ovakvih videa.